Svakog oktobra u Kovačici se održava niz kulturnih manifestacija, a među najznačajnijim je izložba novih radova slikara Naive. Ove godine pažnju je privukla jedna drugačija postavka u galeriji, pod nazivom Drugačiji pogled. Devetoro stvaralaca predstavilo je svoje umetničke zanate i hobije, interesantne predmete koje su napravili u svojim malim radionicama. Galerija naivne umetnosti se čitav niz godina trudi da osveži kulturni život Kovačice nekim nesvakidašnjim izložbama. Tako je to i ovaj put tokom trajanja 71. Kovačičkog oktobra. Imali smo niz izložbi do sad tokom ove manifestacije, a ono što pleni pogledom je izložba pod nazivom Inoljad. U pitanju je Eva Njenčekova, koja se bavi keramikom, dekupaš tehnikom, uskršnjim jajima i pergamano čestitkama, Željislav Poljak, kompjuterski grafički dizajn, Viktor Hriješik i Martin Babka, lampe izrađene uz pomoć 3D štampača, Želimir Šipicki, kolekcionar kompjuterske tehnike, Daniel Valovec, dekorativne lampe od tikve, Jan Svetlik, makete starih jedrenjaka, Jan Toman, izrada zidnih drvenih satova i nameštaja i Jano Žolnaj, drvene igračke, ukrasni i uslužni predmeti. Ovi umetnički zanati pretvoreni su u dodatni izvor zarade ili se rade iz čistog zadovoljstva. Jano Žolna izrađuje drvene predmete. Neki su samo ukras, neki imaju upotrebnu vrednost. Tu su klasične igračke kao što su automobili i lutke, ali i one koje predstavljaju likove iz slovačkih narodnih bajki. U Slovačkom ima jedan sakupljač Pavel Dobšinski slovačkih priča, i onda ja koristim te likove iz njegovih priča za oživljavanje, što kažu, u vidu igračaka. Pa dajte nam neki lik, navedi. Pa recimo, ima jedna interesantna priča kako je jaje krenulo u svet. Pa sam napravio jaje sa rukama i šta znam, jaje kako ide u svet. Onda ima jedna priča Zlatna potkova, Zlatna potkovica, zlatno pero i zlatna kosa. Pa sam tu se pojavio neki lik, konj, tatoš ga zovu, njega sam pravio, onda sam pravio Baba Jagu, što to ime je srpskim, pa sam pravio Ivicu i Maricu i tako razne likova. Za izradu predmeta Jano koristi bukovo i hrastovo drvo. Potrebno mu je nekoliko dana da ih napravi, a na kraju ih premazuje lanenim uljem. Ponekad predstavlja i motive i likove iz svoje mašte, biće koja su mogla doći iz drugih svetova ili snova. Međutim, najveća inspiracija mu je unuk. Počeo sam to pre otprilike 7 godina, kad je unuk stasao za igračka, onda sam prvo za njega pravio, pa za komšijsku decu, i vidim da se to deci sviđa, pa sam produžio od dana do dana današnjeg pravim igračke. Je li vam prvi put da ih izlože? Pa imao sam jednu izložbu u galeriji Babka, to je bila prigodna izložba vezana za promociju knjige slovačkih priča Janko Grašak, pa sam napravio dve statue za tu knjigu i onda sam i još neke druge igračke izložio. Daniel Valovec inspiraciju pronalazi na drugoj strani. Okružen plodnom vojvođanskom ravnicom, zainteresovao se posebno za tikve. Pre 17 godina počeo je da ih obrađuje i pretvara u prelepe unikatne lampe. Živimo tu u Vojvodini, gde se susrećemo svakodnevno sa ovim plodovima, s ovim plodovima tikve. I ja sam nekako video u tome neki potencijal za neku kreativnu ideju i iskoristio sam to i tako. Kako se to pravi? Objasnite nam malo postup. Pa ništa, lampa tikva mora prvo da se osuši prirodno, da bude skroz suva, i onda se ona čisti i dalje može da se koristi kao, umjesto kao što slikari koriste platnu, ja za to koristim tikvu. Jel ih ukrašavate na neki način? Pa rezbarim ih, bojim, bušim, graviram i to je sve ukrašavanje. Potrebno je puno vremena da se napravi jedna lampa. Daniel ih prodaje preko interneta, a svaka od njih ima jedinstveni rezbarski rad i oblik.
Mene u stvari najviše inspiriše što svaka tikva ima svoj oblik, znači ni jedna nije ista i u stvari tu dolazi do izražaja sama priroda koja je najveći umetnik po meni i najveća inspiracija moja. I tako da ja samo uzmem to što već priroda je dala i prilagodim nekoj mojoj ideji koju mene inspiriš. Među izloženim delima su ukrasni predmeti nastali preko 3D štampača koje izrađuju dvojica studenata. Mogu biti najrazličitijeg oblika, a pažnju privlače ambijentalne lampe, srce, globus, motivi grada ili nebeskih tela. Takav moderniji stil nalazimo i u radovima Želislava Poljaka, koga interesuje grafički dizajn. On pravi fotomanipulacije, slike nastale mešanjem isečaka sa drugih fotografija. Mislim da je ovo po prvi put izloženo u Kovačici, a prosto ideje sam dobijao na internetu, tražimo, ima dosta ljudi koji se time bave, tako da praktično ima dosta inspiracije i tamo. Kako se to radi? Pa evo, na primjer, ako mogu da vam pokažem i ovde pored sebe, dakle uzmete više slika i od svake slike uzmete neki deo koji se zatim uklapa u jednu celinu. Tu je zatim potrebno prilagoditi boje, prilagoditi neke efekte ako je potrebno i tako dalje. Tako da suština jeste da jedna slika nastaje od više pojedinačnih slika. Na izloženim slikama mogu se videti životinje u pustinji, zimski pejzaži, šuma, a svaka ima posebnu atmosferu, nekad romantičnu, nekad mističnu, nekad simboličnu. U svakoj može da se nađe neka poruka. Zapravo nisam radio sa namerom da šaljem neku poruku posmatračima, ali može u skoro svakoj slici nešto da se svako, da kažemo, vidi nešto, kao i kod svake slike umetničke, tako i kod ovih fotografija može nešto da se zaključi iz toga. Ljubitelji maketa, istorije i pomorskih dešavanja bit će oduševljeni starim jedrenjacima, napravljenim od drveta, pa će tražiti brodove iz doba velikih geografskih otkrića ili slavnih bitaka. Lepši pol će najverovatnije obratiti pažnju na keramičke predmete i ukrase za domaćinstvo, gde se mogu videti šolje, tanjirići i praznična dekoracija. A za one koji vole tehniku, dostupna je zbirka starih aparata i različitih uređaja. Izložba Drugačiji pogled opravdala je svoj naziv i ostavila lep utisak na sve posetioce. Pre tačno 150 godina rodio se revolucionar koji je ceo svoj život posvetio borbi za oslobođenje i samostalnost jedne države. Danas su njegovim imenom nazvane ulice srpskih gradova, ali ipak mnogi od nas ne znaju ko je zapravo bio Goce Delčev. Nacionalni savet makedonske nacionalne manjine u Srbiji, u saradnji sa Fondacijom Angel Petrov i Institutom za nacionalnu istoriju iz Skoplja, odlučio je da ovu godinu posebno obeleži tako što će proširiti svest o njegovom liku i delu. Tim povodom u Beogradu je nedavno održana izložba Portreti Goce Delčeva, praćena predavanjem profesorke Katarine Todorske. Goce Delčev je faktički makedonska ikona. Kada se pogleda ceo njegov aranžman oko oslobođenja Makedonije i Makedonaca od Osmanlijskog carstva, jasno je da ga makedonski narod ima u kolektivnom sećanju kao jednog od najvećih revolucionara koji su se borili za oslobođenje Makedonije. Goce Delčev je rođen u Kukušu 1872. godine. Ove godine je 150 godina od njegovog rođenja. To je datum koji je za nas Makedonce jako važan i obeležavamo ga kako u Makedoniji, tako i izvan nje. Ova prezentacija u vidu mog predavanja i izložbe posvećene Goce Delčevu je bitna za Makedonce i Makedoniju. Inače, Goce Delčev je jako kratko živeo, ali sve što je uradio za vreme tog kratkog životnog perioda vezano je za njegovo angažovanje, jer u suštini on nije imao privatan život. Sve što je imao bila je Makedonija. Njegov život bio je posvećen oslobođenju Makedonaca od turskog ropstva i spajanju Makedonije. Njegov
njegov san je faktički bio ovo što danas imamo, nezavisna i slobodna Makedonija. Ono što je isto jako bitno da napomenem, Goce Delčev je uspeo da uđe u psihu naroda, ne samo time što je radio, već i time što je na prvo mesto stavljao svoje građane, a tek onda sebe. On je poštovao svoj narod, bio je prijatelj sa njima, nikada se nije postavljao kao vlast i ceo svoj život posvetio je narodu. Mnogima je bio inspiracija, a nažalost je kratko živeo. Kako je on svojim delovanjem uticao na neke naredne događaje? Samim tim što smo proslavili 150 godina od njegovog rođenja i što ćemo do kraja decembra obeležiti još neke događaje, govori nam da ga makedonski narod ima u svom kolektivnom sećanju kao nekoga ko je bio predvodnik, kao čoveka čije ideje treba da se slede i praktikuju. Njegove misli su jako poznate. On je rekao: ja zamišljam svet kao kulturnu saradnju među narodima, a ne kao polje za ratna nadmetanja. U tom duhu dobrog susedstva i dobrih odnosa među ljudima uvek se zalagao da ne ponizi druge da bi on nešto dobio. Njegove ideje i misli koje nam je ostavio kada je bio mlad su putokaz i zvezda vodilja da sledimo njegov put. Njegovo poreklo je nešto oko čega se vodi stalna polemika. U Bugarskoj ga smatraju Bugarinom, a u Severnoj Makedoniji Makedoncem. Šta je zapravo istina? On je rođen u Kukušu, a umro u Banici. Nikada nije živeo u Bugarskoj, a nije ni umro u Bugarskoj. Nije se borio za bugarski narod. Ja nemam dilemu oko njegovog porekla. Jedna od njegovih misli je da onaj koji se borio za Makedoniju ne može da se bori za slobodu druge države. Znači, ako se boriš za nekoga, ti si ili dobar Bugarin, ili dobar Srbin, ili dobar Grk. Znači, svako se bori za svoje. On je bio Makedonac i borio se za Makedoniju, tako da je to neosporno za nas. Goce Delčev je svojim delovanjem obeležio istoriju i kao takva ličnost bio je inspiracija mnogim umetnicima. Slikar Angel Petrov uradio je čak 50 portreta posvećenih slavnom junaku, od kojih su se neki od njih našli na ovogodišnjoj izložbi u Pedagoškom muzeju u Beogradu. Ova izložba je organizirana od Združenja Makedonije. Izložba je organizovana od strane Udruženja Makedonije. To su dela akademskog slikara Angela Petrova, a fondacija pod njegovim imenom je sa Makedonijumom organizovala ovu izložbu. U ovoj galeriji se nalazi 12 portreta ovog umetnika, s tim što su svi u različitim tehnikama slikanja. To su grafika, pastel, suvi pastel, kombinovana tehnika i ulje na platnu. Autor je preminuo pre 2 godine, a za 60 godina slikarskog iskustva u periodu od 60-ih, 70-ih godina prošlog veka do 2010. godine izradio je oko 50 portreta Goce Delčeva. Znam da su umetnici specifični i skeptični kada je cela izložba posvećena jednoj ličnosti. Drugačije je kada imamo više likova. Međutim, težina ove izložbe leži upravo u tome što se jedan lik nalazi na 12 dela. Da li je ovaj period godine možda povezan sa nekim događajima u kojima je učestvovao Goce Delčev? Da, to ako kaže i profesorka. Da, to je rekla i profesorka. Ovo obeležavanje je povezano i sa 23. oktobrom, a istovremeno i sa 11. oktobrom, ali to je već neki drugi period. Dakle, ovde se obeležavaju 3 datuma. 11. oktobar 1941. 23. oktobar i 150 godina rođenja Goce Delčeva. To su 3 praznika koja su omogućila Udruženje Makedonijum i Fondacija Angel Petrov. Interesovanje publike za izložbu, kako navode organizatori, bilo je veliko. Uglavnom su je posećivali Makedonci, ali i ostali građani Beograda. Upravo to je pokazatelj koliko je Goce Delčev bio značajna ličnost. Jelenleg kések és ollók éleződnek Bogár Attila kicsi műhelyében, ahol szakavatatlanok csak óvatos elánnal tudnak közlekedni, hiszen pillanatok alatt éles tárgyakba botlanak. Az adai hobbiból ezermesterré vált késes köszörűs, szerszámgépgyártó szakmája mellett délutánonként hódol, a számára bár szórakozásnak beillő szakmának, de odafigyelve a kezéből kiadott precíz munkára. Kicsin gyermekként sem volt ez máshogyan. Édesapám volt, aki az első késélesítést megcsinálta, ugyanis ő volt a késes valójában.
Hát sok évén át ő is hobbi szinten csinálta, úgyhogy testvérem az idősebb, ő átment biológiai szakmára, úgyhogy kizárásos alapon nekem kellett folytatnom a tradíciókat, és meg is maradt, úgyhogy hát még eddig nagy hátrányát nem láttam. Hogy képzeljük ezt? Akkor te kicsin ott voltál az édesapád mellett, és elested a fortélyokat, vagy aztán magadtól is tanultad ezt az egészet? Hát is. Egészen kiskoromtól ugye még nem érdekelt. Hát később, mikor már katonaság után ugye először szembesültem az anyagi dolgokkal, akkor utána már láttam én is, hogy hát vannak dolgok, amiket meg lehet itt a műhelyben csinálni, és akkor csináltuk is édesapámmal. Édesapád mennyire tudott ebben oktatni? Tehát ugye te csináltad-e akkor, és azt mondta, hogy jó, ez fiam, ez jó lesz így, ez nem lesz jó. Tehát hogyan tudta ő egy picit zsűrizni a te elkészített termékeidet? Hát igen, ő volt a fő zsűrim, ő volt a fő mentorom, majd úgy mondom, mai szóval használva, úgyhogy hát ő volt, aki tanított így, úgy, amúgy már igazítgatta a tudományt, azóta aztán ugye később, mikor ő már abba hagyta, akkor hát a technika fejlődött, az anyagok fejlődtek, a piac is változott, az igények is változtak, úgyhogy alakítani kellett a tudományt. Igény szerint minden, tehát a szerszámokat is igény szerint, a kések is, mivel szerszámokkal együtt változnak, tehát új formák vannak, új anyagok vannak, ehhez ugyanúgy, tehát a használat szemszögéből is, tehát hogy amire megy az a kés vagy olló, amit vág, az a valami, tehát ahhoz is igazodni kell. Az elmúlt századok falusi háztartásai kevés szerszámot igényeltek, általában olyanokat, amelyek többféle célra is használhatóak voltak. A jó gazda mindig tisztán tette el és jó karban tartotta eszközeit. Ilyen mindenütt szükséges és használatos eszközök voltak az ollók, a kések, a borotfák, vagy akár az állattartáshoz szükséges eszközök. Régen a köszörűsök faluról falura, vásárról vására jártak, szerszámaikat magukkal vitték. A mai köszörűs mesterséget űzőkhöz, ahogyan Attilához is házhoz jönnek a szolgáltatásait igénybe vevők. Milyen tárgyakat válasz, és mire kell odafigyelni köszörülés alkalmával? Hát a kézügyességre legjobban, a kezünkre, az ujjainkra úgy szintén. Hát, hogy mire kell odafigyelni? Hát legjobban arra, hogy hát az az irányított mozgás az meglegyen, mert másképp, tehát az a kezünk úgy mozogjon az anyagon, ahogy kell, mert másképpen tehát félre sikerül. És akkor aztán már nem biztos, hogy vissza lehet hozni, ez elsősorban az ollók. Élesíteni kések, birkanyíró ollók, szintén van már az ollóknál. Hát voltak, szoktak lenni néha rozsdás régiségek, amiket ki kell fényezni lehetőséghez mérten minél jobban, úgyhogy ezek. Honnan kerülnek ki az igénybevevői, tehát hogy mekkora területet fedsz le, honnan érkeznek hozzá tárgyak, hány nap alatt készül akár el? Hát ez mind a többi munkától is függ, a háttérmunkáktól, de általában megbeszélés szerint. Tehát, hogyha megmondja az igényeket, hogy mikorra kéri, és akkor megpróbálok igazodni hozzá. Leginkább Adáról fordulnak hozzád, vagy távolabbi vidékekről is? Hát sajnos a szállítási költségek miatt itt a környékről csak, de tehát nem, ha valaki megkeres távolabbról, természetesen nem utasítom el. Szerinted ezek a szakmák, ezek az eltűnőben szép lévő szakmákat hogyan tudjuk megmenteni, vagy hogyan tudjuk átadni a jövőnek? Tehát, hogy mondjuk te szeretnéd a gyermekeidnek mindezt átadni? Hát mindenféleképpen, mert erre szükség lesz. Szükség is van, szükség is volt, amióta ember létezik meg, tehát a létünkhöz kell, de csak mindig átalakul egy picit, ahogy az igények változnak, tehát most már a gyártás az nekünk kicsiknek nem annyira fizetődik ki, tehát avval nem is annyira érdemes foglalkozni, de mint szolgáltatást az pedig igénylik, úgyhogy az
szerintem megmarad. Mert tehát olyan sokféle szerszám nevezzük ennek a késeket, olyan sokfélik vannak, hogy tehát ezt nem lehet gépesíteni teljes egészben. Itt a kézügyesség az mindig is ott lesz, mindig is ott volt. A késes köszörű szakma mindig is falusi mesterségnek számított. Szépsége a mai napig abban rejlik, hogy meg is maradt annak. Bár egyre kevesebb a formális oktatási helyszín, ahol elsajátítható, de ha körülnézünk környezetünkben, még mindig elvétve találhatunk egy-egy szemét, aki örömmel adná át a tudását, ha lenne kinek. Mindennek megvan a maga szépsége, ahogy ennek a foglalatosságnak is. Ezért a fiatalokon múlik, hogy 100 év múlva talán mégis lesz még, aki a fenőszíj felett örömét leli ebben a mesterségben. Sajam stvaralaštva seoskih žena Vojvodine je prilika da se udruženja žena sastanu na jednom mestu i prikažu svoje proizvode. Proizvodi su različiti od vezanih predmeta i predmeta od pustovane vune do domaće zimnice i prirodnih sokova. Pojedine udruženja su dobila i visoka priznanja za svoj rad. Mi smo prvenstveno i humanitarno udruženje koje pomaže ostalim kome treba, onda u selu kad šta treba radimo isto, a volimo da radimo sve i ručne radove i da hranu spremamo, kolači, izlazimo na sve sajmove koje imamo, na sve bazare u Kikindi. Uglavnom, tu hrana se najčešće pomažemo i to je to. Koliko vas ima u udruženju? Nas ima 24 udruženja. Koje su tu uzrasti? Ima to omladine? Imamo mlade žene, samo što one sada rade sve, pa onda manje, većinom se dolaze na sastanke kad pravimo druženja. Ovako za ove poslove radimo mi penzionerke. Tako da... Sad vidim, dobili ste nagradu i za pekmez i čula sam da ste i najbolje u ajvaru. Šta je tajna dobrog pekmeza i šta je tajna dobrog ajvara? Pa tajna dobrog ajvara je u dobrim paprikama. I da bude čiste paprike. Mi nismo stavljali ni patlidžane, ništa, mi smo čiste paprike stavili. Kuvali, samjeli ga, kuvali ga da ono izgubi svu onu vodu, da ostane čisto i pobedili smo. A pekmeza također isto tako, treba ga samo dobro samljeti, dobro ga iscediti, oprati i onda kuvati jedno 3-4 sata i to je to. Nije to tajna neka, ali pobedile smo i mislim da smo kvalitetni imali pekmez i ajmar. I na što ste najponosniji? Na sve. Uopšte na naše udruženje žena, pošto je to udruženje srpsko-mađarsko. Mi smo u selo koje imamo mešovito udruženje, mešovito selo i mi smo jako složni i to je srpsko-mađarsko udruženje, svi se zajedno slažemo. To mi je najveći uspjeh. Najveći uspeh jednog udruženja je kada dobije mogućnost da svoje članice ekonomski podrži kroz javne radove i plasiranje gotovih proizvoda. Jedno od njih je udruženje žena Staparska ruža, koje svoje proizvode uspešno prodaje. Cilj udruženja je očuvanje staparskog ćelimarstva koji je na listi nematerijalnog kulturnog nasljeđa 2016. godine. Mi smo prva generacija koja je sela za razvoj i vratili ćelim na velika vrata. Da se sve danas nalazi na vašem štandu? Najviše se nalaze predmeti znači sa motivom staparskog ćilima. To su tkanice, tkanne prostirke, torbe u kombinaciji tkanje i koža, pustovane papuče sa motivom naše ruže. Koliko vas žena u udruženju? 5 aktivnih, znači 4 tkalje, 1 pusterka, 15 članica koje pripomažu kada su u pitanju ove manifestacije. Sad kad ste rekli ove manifestacije, koliko znači za promociju uopšte domaćih radinosti i starih zanata baš ovakve manifestacije? Ja mislim da puno znači i da je ovo i povezivanje žena kako bi se videle, kako bi razmenule iskustva i jedna drugu bodrile, jer stvarno je potrebno puno rada i truda kako bi se sve ovo očuvalo. Žene u udruženjima se prvenstveno druže na svojim sastancima, a sve sa ciljem da se neki zanati očuvaju od zaborava. Sam naziv kreativna znači rade žene koje kreativno obrađuju materijal. Dakle, vez isključivo rukom koji je osmišljen, nacrtan, kopiran na platnu, vezen, heklan. Kompletno cela procedura tehnička je u našim rukama i na kraju evo na ovako lepom mestu izlažemo, prodajemo i svi zajednički uživamo. Koliko vama znače ove manifestacije da se vidite i sa drugim ženama da razmenite iskustva? Svaka manifestacija je dobra, svako druženje ima nešto pozitivno. Ovde ako ništa drugo, družimo se, posećujemo gradove Vojvodine što je jako značajno, a pritom naravno i menjamo iskustva.
svako nešto zna, zajednički znamo mnogo, mnogo više. Svaka roba ima svoga kupca, pa je tako i sa rukotvorinama ovih vrednih žena. Mi sad osluškujemo, ovi susreti su dobri da oslušnemo šta je to interesovanje naših žena. To je najveći problem. Znamo je da je besparica, ona već stereotip, ali ima i onih koji znaju da cene i ne je im žao da daju koji dinar više za ove radove. Udruženje iz Stare Moravice ima ekološke ciljeve. Ove žene tokom proleća i leta ulepšavaju selo, a kada dođu hladniji dani, prave aranžmane od cveća. Mi sadimo cveće u našem selu, sadimo i žbuneve i drvo i to mi uvek kopamo, zalivamo, znači brinemo o njoj. Je li ima kupaca za te vaše aranžmane? Pa da vam iskreno kažem, ima, ali na jako malo cene. Osim udruženja, na sajmu su svoje proizvode predstavile i žene koje su otišle korak dalje registracijom poljoprivrednog gazdinstva kako bi olakšale put kojim dolaze do sredstava. Moja osnovna delatnost, u stvari to je nadogradnja te moje osnovne delatnosti, je proizvodnja slatko-ljutih domaćih proizvoda, odnosno slatko-ljutih džemova. Znači sve što je slatko kod mene može da bude ljuto. Kako to? Budem ljuta kad pravim i eto gotove priče. Zovite se ljute sremice, su sremice stvarno ljute? Probajte im stati na žulj ili izaći na crtu pa ćete videti. Koliko vama ovakvi događaji znače? Prosto da vi prezentujete vaše proizvode i možda neka razmena iskustava ili već šta? Pa znate šta, malim proizvođačima, generalno svim je jako potrebno ovakvih manifestacija iz vrlo jasnog razloga da predstavimo to što radimo. Već činjenicom da smo mali govori i to koliko smo mali da ne možemo drugačije da već na ovakav način i da prezentujemo to što radimo i da dođemo do kupca direktnog. Posebno ako neko pravi proizvod koji je drugačiji od nekog uobičajenog kao što radim ja. Znači to je neki ukus koji je drugačiji i nov, bez obzira što šestu godinu već radim, proizvod je i dalje nov. Ljuti džem, kad kažete nekom, prosto vas gleda čudno šta je to. Jer znate, postoje prepoznatljivi ukus i nešto što je novo. Činjenica jeste da je prihvaćeno, činjenica jeste da postoji publika ili potrošači koji to koriste. Grad Sombor putem javnih poziva godinama unazad finansijski pomaže rad udruženja sa svoje teritorije. Pored svih konkursa koje smo imali za manifestacije, za kulturno-umetnička društva, za udruženja, imali smo i svakako konkurs, to jest javni poziv za pomoć ženskom preduzetništvu, a od ove godine prvi put bio i konkurs za očuvanje kulturnog nasleđa, gde smo izdvojili određena sredstva u budžetu grada koje planiramo svakako i u narednoj godini. Treba nastaviti sa tim, naravno i sa povećanjima iznosa, kako bismo ih osnažili i ohrabrili i kako bi imali svoje proizvode koje će biti danas sutra lokalni brend našeg grada i naših naseljenih mesta. Zavod za ravnopravnost polova prepoznao je potrebu da se žene okupe na jedno mesto. Sajam u Somboru je 13. ovakav susret. Po podacima koje Zavod redovno vodi i ažurira, na teritoriji Vojvodine deluje preko 450 udruženja žena, što registrovani, što formalno ne prijavljenih, ali rade i pretežno se bave domaćom radinošću, dakle ručnim radovima i proizvodnjom hrane. Sve se svodi na njihov aktivizam s jedne strane i na s druge strane sluh onih koji njihove konkurse ocenjuju, koji štite njihova prava i koji su njihov glas u zakonodavnim telima na svim nivoima. Proizvodi domaćih radinosti možda za nekoga nemaju pristupačnu cenu u poređenju sa cenama u supermarketima, ali jedno je sigurno, kupac će dobiti prirodan i jedinstven proizvod. We'll be right back.